Kako nastaje pesma? Kako nastaje bilo koje delo? Uvijek se pitamo od čega treba krenuti, a zapravo treba krenuti samo od igre. Verovali ili ne, čak i jedan ton je dovoljan za početak. Kad mu se doda ritam, harmonija, improvizacija, interpretacija, dobija se osnova za izgradnju muzičkog dela. Misliš da ne možeš? Samo dođi i uverit ćeš se da možeš mnogo.